tu je Dom kulture, istorijski arhiv, zatim dečja ustanova Čeka Jova Zmaj, imamo sredstva 10 miliona dinara za proširenje kapaciteta u Prvomajskom cvetu vrtiću, zatim 6 miliona i 800 za po projektu u IT sektoru, tako da je tu značajan deo sredstava opredeljen, ostvaren i ujedno su opredeljeni na rashodnoj strani za te namene za koje su sredstva i dobijene. Jer mi moramo te projekte završiti do kraja godine, u protivnom sredstva treba da vratimo u republički budžet, takav je zakon u budžetskom sistemu. S druge strane, imamo dobit iz dobiti iz slobodne zone, značajan prihod i ujedno povećavamo naš akcijski kapital u zoni za taj iznos. Ali pošto radimo na gotovinskoj osnovi, nema kompenzacije, znači moramo čisto da oni nama uplate sredstva, da mi njima, nije problem da nama slobodna zona uplati, ali mi moramo imati na rashodnoj strani opredeljena sredstva za kupovinu akcija, već smo odluku na prošloj sednici doneli za povećanje našeg akcijskog kapitala, što je jedan vid ulaganja za budućnost, jer zona dobro postoje, znači imat ćemo veću dividendu u narednim godinama.